Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli! Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči ručak na lepe oči. Pa bio Boki šampion u breakdance-u svojevremeno, čovječe. Mogao sam po 30 minuta da dubim na glavi i da se vrtim u jednom i u drugom pravcu. Ja, vodio me bre ujak, gde god je išao, vodio me sa sobom. Ja džuskam breakdance, a ribe stoje okorolo, lože se, on samo odvaja jednu po jednu. Da sam bio 10 godina stariji, gde bi mi kraj bio, koja bi to vrteška bila? Sinoć, posle predstave, ovi moji glumci počeli da piju, hoće u disko, i ajde, ajmo u disko, i ajmo, ajmo. I ja rekao, ajde, idemo u disko. Stignemo mi tamo, ja se zašančio lepo kao čovek. Ovi moji kad su krenuli da se blamiraju tamo, ko medvedi na onom podijumu, ništa čuju, ništa vide, ono, klate se onako bez veze, padnu, pa bauljaju onako dole. Jao, mene blam, rekao, ko će sada ih vodi kući, vidim ja vreme da zbrišem. Kako bre da ih nosim, bre, teški oni, treba posle jednog po jednog da ih razvozim. Uglavnom, krenem ja da izađem i da, zlatno pravilo. Znači, kad idete, kad hoćete da zbrišete sa žurke, nikom se ne javljajte. To je zlatno pravilo. I krenem ja kući i rekao da se okrenem, bacim kao poslednji pogled ka podijumu da vidim šta rade ovi kreteni. Okrenem se ja, a ono na sred podijuma disko kraljica. Znači, nisam mogao da izdržim, lomi se ono u struku, džuska onako i ja razgrnem one amatere, napravim trostruki premet i padnem na kolena tu pred njom. Sine, kad je ona počela da se uvija, pa ja, pa ona, pa kad smo se dovatili, pa se okrećemo, bacamo se, pa ja dignem, pa na jednu ruku, pa na drugu, pa na koleno, pa ovo ono, kako smo se... Znači, ludilo, ovi okolo, oduševljeni, krenuli da tapšu u ritmu, ovi moji viču, Boki, majstore, ludnica, šta smo mi tamo uradili? Nego bre, ova nova muzika traje po 15-20 minuta pesma, malo sam se umorio, znaš, malo sam došao ja u te godine kad ne mogu više. Uglavnom, izdržim ja to. Upoznamo se mi tu. Ona kaže, ti si Boris. Ja rekao, da, a ti? Ona kaže, ja sam Nevena. Reč po reč, naravno, pozove me na ručak. A za Nevenu ima da napravim pačija rolovana prsa. Tu me čekaj. Da nemate slučajno pačija prsa, daćete mi pola kilograma. Cela, ja, gut štuke. Ti si moje malo pače, uspavano na mom srcu. Koje plače, koje plače, ti si moje malo pače.
Dakle, ovako. Ovo ovako izgleda urolana patka. Evo, možete da vidite. Tako. E, kako se to pravi, to ću sada da vam pokažem. Znači, uzet ćemo jedno ovako deo od patke. Ovaj je već istucan, izudaran, ali ja ću još malo da ga dotučem. Ne prejako da ga ne boli. Malo pače, istučite ga ovako. Tako, lepo. Tako ga istučete. Iseckat ćemo malo celera. I to ovako. U štanglice. Posolimo pače. Pobiberimo ga. Stavimo rajf da nam ne upadaju dlake u pače. Poređamo ovaj celer. Zatim isečemo jednu papriku, baburu. Isto isečemo na štanglice. Ubacimo te štanglice. Isto tako 3-4. Tako. Šunku. Takođe na štanglice. I njih isto ubacimo. Poređamo lepo. I nekoliko suvih šljiva. Prethodno samo izvučemo koštice. Ovako. Krompir ćemo da ubacimo u rernu, koju smo prethodno uključili da se greje. Tako. E, onda ide rolanje pačeta. Ovako. Rolamo pače. Tako. Uzmemo konac. Otkinemo jedno parče. Prilike ove dužine. I sečemo ga. Ovo je neki krojački konac. Fenomenalan. Postavimo konac na podlogu. Vežemo jedan kraj. Koc. Lepo umotamo konac svuda. Ovako. Moja baba koristi inače iglu i konac, pa je ide lakše. To sam trebao da uradim. Otima se ovo pače, ali bit će vezano. Na kraju kraja. Tako. Kad smo urolali i ovo parče, ostavimo tu pače, da ne plače. Super je, ovaj samo čini mi se ima malo kolesterola. Odmah možemo da ubacimo i malo pače. Ubacit ćemo dva komada da se druže. Tako. I na nekoj umereno jačoj vatri možemo da ih pečemo. Posolit ćemo još malo. Tako. Tako, lepo. I još malo ćemo pobiberiti. Dok se pače peče, mi ćemo da pripremimo i začine sveže, bosiljak, zimski borč i majčinu dušicu. Kad se dobro pače ispeče, kad bude skoro pred kraj, kad bude gotovo, onda ćemo da dodamo i sos, da se sve to sjedini, onako da bude pače. Mi ćemo da iseckamo jednu polovinu jedne breskve iz jednog kompota. Na kockice. Dok se pače peče, možemo jesti suhu garnituru karneksa. Sa zastavicama ili bez njih. Kada je pače pečeno,
sad možemo da pravimo sos. Znači, ubacit ćemo ovaj kompot, breskvu i začine, buć, pavlaku, brendi i tabasko. Promešamo. Ovo nam se pače odmotalo, ali neće pobeći. I sad sačekamo da se to malo ukrčka i zatim ide servis. Tako, raspalo se malo pačenice. Sos se fino pripravio, ukrčkao. Možemo da isključimo ringlu. Ovo pače koje se otvorilo, odvilo i to ću ja da jedem. A sa ovoga moramo da skinemo konac, da kinemo sonac. Znači, ovo nemojte pokušavati kod kuće ukoliko niste otporni na toplotu. Samo da nam se ne raspadne. Tako. Možemo da serviramo. Ćemo ovo parče od pače. Prebacit ćemo ga u tanjur. Na ovaj salatu od rukole. Na salaticu. Ćemo uzeti neku kašiku koja nije bušna. Krompir je gotov. Izvučemo i njega. Jelo je spremno. Za rolovana pačija prsa nam je trebao celer, paprika, šunka, suve šljive, tabasko, slatka pavlaka i brendi. A sada, Dancing Queen, Nevena. Ćao, Nevena. Ćao, Boki. Kako si? Fenomenalno. E, drago mi je. Izvoli. Hvala. A, Nevena, kako ti se dopada moja patka? Ja, super je, super je. Ovo je samo čini mi se ima malo holesterola. Pa, to je tačno. I to pogotovo patka. Patka ima, mislim, pačija koža ima najviše holesterola. Ali nekim ljudima je to potrebno, znaš, malo da povratimo energiju ti i ja posle one burne noći, kad se potrošimo, moramo. Ne vidim, šta još ti radiš, mislim, osim što džuskaš ko boginje? Studiram ekonomiju, 3. sam godina. Baš lepo. Pa da. A reci mi, ako si u fazonu, možemo poslije malo da džuskamo, ti pokažem neki novi korak što sam uvežbao. Pa da mi izgaziš ko sinoć. A, umorna si, pa verovatno, pa da. Ako si umorno teman, možemo posle lepo da prilegnemo u spavaćoj sobici, malo se odmorimo, pustimo neki filmić ili... Gde si sad, moja mala patkice?